Ovdje je boss. Kad me preudari. Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal, a mi nastavljamo sa Sekirom. U prošloj epizodi smo ubili Genichira tačno ovdje i preuzeli smo mu Ashinu. I sad nastavljamo. Da pričamo sad sa Emom. Ishin, nešto. Napriča se. Lord Kuro je dole. Da je sa tobom popričam. I sa tobom ti obično voliš da pričaš. Help Kuro, obey Iron, Cody, protect Kuro. On hoće da uništi ovu besmrtnost, da više niko ne može bude besmrtan. Ali ja sam se zakleo onom sovi da nema to da uradim. Tako beše. Ajde još. Immortal Severance tekst. Ima li još nešto ili ovamo da? Treba neke stvari da stavimo unutra. Sad nešto. Hoće da me šalje negdje. Na zadatak kao neki. Još da pričamo. Ajde će pričamo. Treba da idem kod Lorda Ishina. Ima još nešto da te pitam. Da nađem Ishina. Dobro. Taj je Ishin kao neki bitan lik ovamo. Hop, za malo da padnem, da bupnem. Evo ga, to je Ishin. A kao mi liči da je to onaj što mi je dao kao onaj zadatak da ubijem one miševe i onda će da mi da ovo za levelovanje. Sake. Dobro. Mislim da je to on, jer ima ovu kao punđu, šta li je. Treba da nađem neki Mortal Blade. Jer on može da ubija ove besmrtne. Dobro. Jeste. Ja odlasim. Kome kao video? To vi. More beži bre. Sa vama neću da se borim. Odlučio sam da vam poštedim živote. Koli kao Kija. Na zdravlje. Jeste, našao sam Ishina i treba da nađemo ovdje Sakura Droplet. I Sakura da zatvorim oči. Da mi prebaje kao nešto, da mi da. Nešto prihvatam. Yes. Napokon da otvorim oči. Ajde da resujem. About floor. Treba da nađem neki cvet kao. Dobro. A to što mi je sad kao mi je dao, to znači sad mogu da umrem još jednom. Kao da poginem 3 puta. Gunford Shineki. Kao neki ključ imam. Sa tobom treba da pričam. Da, našao sam Ishina. Bre. Nemam više sidovi. Goodbye. Sad nastavljamo. Mada imam još jedan level kao. Mogao bi da nastavim kao ovaj pravac i ova dva.
da levelujem. Ili da levelujem ovo. Da mi pojača kao ovaj Mikiri. Ba da mi možda ovo trebao. 5 i 3, 8. 8 levela. Čekaj, da, putujem. Putujemo sad ovdje. Tamo ćemo da odemo na brzinu. Za čas nešta. Preko ovaj most. Spider-Man. Ovdje ih ima kao na most. Ajde da vas vidim. Uzeo sam ključ. Dobro. Imam neki ključ. To jest imam 2 ključa. Neki sam uzeo. Jedan tamo u Ašinu i jedan ovdje. Šta ćemo ovdje? Da pobijem ove, a? Što da ne? Da izubijam sve. Na kjera bre zakači. A sada im priđem sa leđa. Ovo sam fino smislio. Kako sam ovo odradio fino, profesionalno. A ovdje ih izgleda i ima. Mogu nekako tamo. Da priđem u ovom sleđa. Ne mogu da prođem. Ne. Za malo da me izda ova žena. Oma počne da lupa ove šerpe. Ima ih ova 2 opasna. Tebe da... videm. Ne. Ovo nije dobro. Ako mogu... Tako, jednog sam ubio. A sada nađem način i tebe da zveknem. Da pogodi me dok sam leteo. Ima ga ovaj dole. Evo ga. Vidiš li me? Evo me. Ajde. Sad ostao ovaj opasan. Maši. Bež. Ne u čorsokak. Da ga udari me. Udri ga. Udri. Sad će da se naljuti. Ubre što se naljuti. Znači tako da napravim, naljutim ga, pobegnem i onda on kad se umori, tad ga ubijem. Dobro. Ima i ovdje kao neki. Ajde dođi. Ajde. I ovaj se naljuti. Udari. Dobro. Lako ćemo. Kao gore vidim nekog. Ovaj izgleda opasno. Opa, hello there. Onaj gore izgleda opasniji. Sada priđemo odatle. Kao ranije okolo da idem. Pa ako mogu da mu uznem jedan život. Pa da mu ostane samo još jedan. Taman imam i ovo healovi su mi tu. 5 komada. Valja mi je dovoljno. Kroz ovu rupu gdje sam kod kura išao. Da. Evo ga. A ovaj ima koplje. Kao neki do sad su sve mačevi imali. Pa, jedan život je manje. Op. Ljudi. Opa. Da ga udari. Eto.
I tebe. Još jedan. To sam promašio. Zeznu nešto. Tako je. Lagano sam ovoga ubio. Prayer bit sam još jedan uzeo. Gledaj kako mi fali da pređem level. A vole su kao neki mini bossevi. Pa da. Čim nemaju kao cutscene, sigurno su kao mini bossevi. A i ponavljaju se dosta. Sve su kao izgledaju isto. Šta je ovaj? Ko si ti? Ma sa kim ovaj priča? Pa nija tebe nisam vidio do sad. A svi znaju da sam shinobi. Pitaju me za ime i kad neću da im kažem, to je shinobi. More nešto ti ja tebi ne verujem. Uopšte ja tebi ne verujem. Ne verujem ja tebi. Uopšte. Op. Sad ću da ti uzmem i taj život jedan, a on samo jedan ima. Op. Eto. Shinobi. Zato što ti ne verujem, eto zašto. Nisam te do sad video. A ovaj ima dole boss. Ajde i njega zveknem. A svi se kao ljute kad ih ubijem. Što li? Opa, ovaj neki... Gle. Kao me... Mrš. Ovaj kao teži. Hop. Sad ja. Gledaj ga. Kako me... Ne daje mi da se odbranim. To je problem. Healujem se malo. Udi. Ma jeste, ja ću da ti dozvolim da to uradiš. Sad sam te fino odradio. Tako je. I tebe sam završio. Prayer bid. Sad bi valjda trebalo da imam da pojačam health. Valjda bi trebalo. Mada mogu ja joj da otputujem sad. Last. Tako je. Da ne moram da hodam. Da uštedim na vreme. Ovaj kao malo teži bio. Sve me kao zezne jer ne mogu da se odbranim od onaj napad. Ček, imam li dovoljno prayer bida? I imam da i više nego što mi treba. Physical power. Atributis. Gledaj mi sad health koliki je. Kako sam krenuo, užas boži. Da vidimo, ovo ćemo, ajde. Ovu veštinu i onda ovu. Sad kao drugu veštinu imam. 2 puta, a imam i kao ovu, kao ninjitsu nešto. Blood smoke. Dobro. Nastavljamo. Jao, zaboravio sam nešto. Zaboravio sam tamo nešta. Što me nerviraš? Ajde. Idemo ponovo. Ne. Ovaj ključ da otključam ovamo. Neko me vide. Gledaj, odmah dolazi. Kad dotrča. Pa za džabe si dolazio.
Prosthetic tool. Heavy coin. Aj sad ponovo. Last. Bonfire. Zaboravio sam ovaj rog. To od onog, kako li se zvaše, nekako mu beš ime. Giobu. Od njega. Sad nastavljamo. Ovo je po treći put da ubijem. Ovi stvarno nemaju sreće. Pa nema sreće. Ajde. Op. Spider-Man. Ja sad. Skoči bre. Tako. Gdje? S njega mi ne pada na pamet da se bijem. Neka preživi. Odlučio sam da te poštedim. Hevi. Vrati li me? Ne. Dobro, restuj. Pobegli smo. Imam li ja kao sad nešto pare? Imam. Da uznem još. Ajde, hevi. Puručka se. Prayer bead. Da kupimo. Imamo sad 2 komada. Fale nam još 2. Ovu eriju isto možemo da preskočimo. Da prođemo kao da nikad nismo ne bili ovdje. Ćao, s Bogom. Ima kao neki bonfire. Mada ne znam da li ću baš da dolazim ovdje više ikad. Sada plivamo. Da plivamo, da se namokrimo skroz. Hop. Ovi kao nešto čekaju ovdje. A šta li uopšte rade ovamo? Kao čuvaju nešto. Hop. Puška. Jel tako? Misli da me pogodi. Ne sme mačem na mene, nego mora pušku da koristi. I ovdje ih ima. I kao nešto u vodu ima. Ajde, skači. Op, gledaj. Ajde. G. Boga mi me ovaj upuca fino. Da se healujem li? Ili majak? Šta je ovo? Lift kao neki. Kao voda teče na ovaj kao vetrenjača. Kao šta li je? Ne vetrenjača nego. Kako li se zvaše to kao? Zaboravio sam skroz. I to kao pokreće ovaj lift. Kreativnost. Ja. Sa slikom da pričam. Pa ajde da popričam sa slikom. Da restujem. Imam bonfire. Restujem, što da ne. Odmorim malo. Boga mi sam se umorio. Da, odlučio sam da idem u ovaj pravac. Sad je ovo kao nova erija. Sample Temple. Evo ga ovaj. A ovaj neće da se bori sa mnom. Ostavili su ga. Što ti plačeš? Dobro. Plače iz nekog razloga. Sad imamo druge neprijatelje. Ovo su kao neki monasi. Mada i oni izgleda da svi umru kad im priđem s leđa, kad ih iznenadim, kad imam faktor iznenađenja na njih. Evo ga i ovaj miš. A što ih uopšte naziva kao miševi? Ili kao miševi ili glodari? Valjda. Ne znam što ih nazivaju tako.
Uopšte ne liče na miša. Ovdje ima kao da se sakrijem u ovu travu. Da me kao ne vide. Ili da se ne krijem. Ma da se pobijem sa njima ovako. Ajde da te vidim. Dođi. Opa, kung fu. Kung fu na mač. Imam katanu i on misli da će ovako. Ne znam baš. Kako on to zamišlja. Ovaj ima kao neki prut. Štap ima kao neki. Ali mu nije nešto pomoglo. Dolaze još. Kao po trojica, po troje u grupi ima. Znači prvo ovu grupu pa onu grupu. Ako bi mogao prvo ovog sa štap. Njega. Prvo njega. Tako. Pino sam ovo. Ovi nisu nešto teški ovi. Prvo ovog. Ajde. Bež. Sad su svi na mene. Ajde da vas vidim. Opa. Udri ga. Jedan manje. Ovog. Prvo njega. Skoči. Ovaj sa prut izgleda opasan. Zaglavi se kao. Udri. Izbjegao sam fino. Eto. Lagano. Imam nešto ovdje. Pare. To jest zlato je kao neko. Ovaj balon. Ajde. Ima li kao još neki da mi je ostao? Samo su oni. Tamo. Da im priđem nekako sa leđa da ne moram baš ovako pošteno. Ovako sa leđa i na brzinu ih završim. Da im se prišunjam. Prvo ovog sa štapa. Ovaj ako me vidi on lagano. Ma ne vidi ovaj ništa i ne čuje. Pogli, vi ste... Koli vas je unamio da ga štitite, ne znam. Ima dole nešto. Zlato. Neki antidot puder. I gore ima nešto. Više zlata. Sad se vraćamo ovdje nešto. Ovo mi je promaklo. Pepeo. Gore idemo. Miševi. To jest insekti, ne miševi. Uznemo ovo. Šuger. Da li ovo? Odakle insekti u ovu igricu? Daju pomalo health, neka. Malo, ali fino. Ne health, nego experience. Op. Ima jednog. Dobro, okrenu se. Rekao s leđa da ga napadne. Dobro. Ovi kao meditiraju nešto. Polako. A ima i tamo nešto. To je ovaj veliki. Da li radi ovo nova? Nešto čučije. A što li su njega ovamo poslali? Mora kao nemiran poućoše. Da sakupimo ovo što imaš. Guard seed. Udri. Jedan manje. Dva manje. A
to ih ovaj pravi. Ovaj pljuje ovi insekti. Još ovi insekti hoće da ga štite. Gledaj, to je naporan. Tako. Ovaj mrda. A, on besmrtan. Ma dobro. Nastavi ti sa tvojim glupostima, ja odo. Evo je opet ova baba. A ona me izgleda prati u spotu. U stopu. Ne znam šta hoće. Lupetaš nešto. Da vidimo sad. Idemo ovdje. Ovdje ih ima. A ima i tamo neki. On kad meditira ništa ne čuje. Mogu da ga i otmem i prodam. Ne bi ni znao gdje je. Ali mi bar fino daju experience. Dobro. Da se vrati možda. Pa i ovog. U ovu šumu. Neće li da on zapali ovo? U ovu šumu su ovu baklju. I tebe. Nije me video. Pa gdje će da me vidi, gledaj koliko kapu ima na glavu. Okolo. Ako mogu... Tako. Dobio sam kao ovo zlato od njega. Ej. Ma ne... Oho, evo ga još jedan, ti si nebitan. Nebitan si, odlučio sam da ti poštedim život i tebi. Antidot puder. Da sakupimo od ovog nešta. I ovdje ima nešta. Ruger. I beš. S ovdje ne moram da se borim. Gle. Aha. Pobegli smo odatle. Da li idem na brzinu do Emu da mi nadogradi još ovaj Guardsid? Pa što ne bi. Na brzinu. Gdje beš? Ovdje. Na brzak kad imam koliko? 7 komada ili 8? 7. 7 mislim da su. Da, 7. Da, i meni je drago. Ajde. Imam li šteki? Nema. Goodbye. Travel. Ovdje. Nastavljamo. Idemo ovdje gore. Opa. Balon spirit neki. Ovaj misija nema da ga vidim. Sljedeće da ga... Tako. Tako. Ima i ovdje neki. Šta je ovdje? Sugar. I ovdje ima. I oni daju fin experience. Aha, i ovdje ima. Ako bi mogao odozdo da se uopšte ne penjem. Mogu. Opa. Ovo je bilo fino. A sad mogu tamo kao nešto da skočim, kao vidim ima. Ajde da vidimo. Hop. Opa. Uspjeli smo. Sad dole. Hop. I dole. Opet pare. Hop.
Pritiskam. Zeznu me. Kao da me zezne. Neće baš kad mu ga pritisnem. Nego kad se on seti. Evo ga opet ovaj zid. Što se odbijam. Šta je ovo? Beli cvet. Vidite, pinvil. Dobro. Imamo beli cvet. To za ovog da odnesemo što plače. Heavy. Monkey buzz. Neko kao majmunsko piće. Mora su ga majmuni napravili. Pa je zbog toga. Evo ovdje ima kao neki nov. Jesu ružan, ali nekako najlakši. Najlakše sam ga ubio. Šta ima ovdje? Kao neko zvono. Ko pozvoni, donosi mu nesreću. Pa onda neću ni da zvonim. I ovako sam nesrećan. Me biju svi živi ovdje. Idemo dole. Sada skočim. Opa. I zatim idemo gore. Spider-Man. Ovako kad mi više poveže, baš izgleda kao Spider-Man. Ovdje kao neke lutke ima. Red and white pinwheel. Kao neke lutke, to mora da je onaj skulptor da je bio ovamo i sve ovo da je napravio. Koliki hodnik. Ovdje je boss. Kad me preudari. Ovo je bilo pogrešno. Ovaj udara jako. Dobre. Promaši. Gdje pogreši? Gledaj šta uradi. Izgleda da ne mogu ovako da ga ubijem. Mora da ga gurnem. Ajde. Dobro. Sad. Udi. Tako. Nema ga Robert. Ili je to njegovo ime Robert? Ko bi znao. Ajde, ubio sam Roberta. Rare bit. Dobro. Ovaj je Robert malo jako udara. Još treba da ga namestim tamo da ga gurnem. Skill 4. Treba mi 5. Pa i ne moram da restujem. Već imam dovoljno. Idemo dole. A kjero neki. Ajde bre. Kao tamo je neki čuo. Evo ga. Izgleda da nema više. Se popnem na ovu kuću. I u vodu. Ima kao ribe dole. Da ih pobijem. Aj. Će mi pobegni. Nisi mogla da mi pobegneš. I ova druga ima. I ona druga me je vidjela i za to pobegla. Da li će da izađe on negde? Ako se čekam. Ili nema. Treba joj vreme. Ajde, dobro. Kjer. Pogodi ga.
Izašla je. Tako. I tebe sam sredio. Koliko li sam do sad sakupio ova Carp Scale neki. Sugar. Idemo dole. Majmuni neki. Kao će da me napadaju? Smiri se. Jer sam se bio sa majmunima do sad. Mislim, jesam, ali sa majmunima što liče na majmune. Ili su mi ovo prvi. Koliko se sjeća, mislim da su mi prvi. Ne. Ne. Zeznuo sam. Tako beše da ga naljutim. Kombinacija od 3. Sad se naljuti. Sad će da poludi. Dobro. Izgleda da radi taktika. Taktika je fino izgleda. Sakupimo šta ima ovdje. Tamo. Zaboravim. Persimon neki. Ovdje je novac. Evo ga ovaj. Aj dođi ako smeš. Da se pobijemo. Ne smeš, tako sam i mislio. Kukavica. Idemo dalje. Sad debeše, sad nastavljamo tamo, od ove. Da li da uletim samo ovako ili kao da im se prišunjam? Pa ko će da im se šunja? Ne plašim ih se ja. Ovaj kao baca neki vrapčići što eksplodiraju. Hop. Promašće. Ima još. Iza mene nema. 5. level. Hop. Kako li mi zaustavi udarac kad nema ništa? Samo rukama i ovom glavom. To što dube na glavu. Pa mi je otvrdnula. I sad može tako da se brani. Veština. Idemo okolo. Evo ga ovaj. Sa leđa da mu priđemo. Jer sa njima nešto ne uživam da se borim. Ovdje dole ima li neki? Sigurno da ima. I ovo dvoje se razdvojili fino. Evo ga. Hop. Već sam 5. level. Sad i tebi sa leđa. A stvarno ne znam što ih zovu miševi. Uopšte ne liče. Jezda na koružnji kavijali. Viš. Uopšte ne liči na miša. Ali dobro. Izgleda ih je ovdje ima. Da mu uznem ovo. Vosak kao neki. Što li je taj vosak toliko čuvao? Udri. Ko će da napade? Ili ćeš? Tebe sam sredio. Ajde, ponovo. Da. Džabe ti taj štap.
Samurajski mač pobeđuje. Tebe... I nemam nešto želju sa tobom da se bijem. Odlučujem da živiš. Eto. Poštedit ću ti život. Možemo ovdje dole da idemo nešto. Ovdje je kao boss neki. Ovom sa leđa da priđem. Evo ih to ni što sam ih malo prevideo tamo. Skočim. I dole ih ima kao dvojica. Ako bih mogu i sad ovog. I ovog bih hteo pre nego s ovim velikim da se bijem. Tako. I sad smo samo ja i ti. Ajde, da te vidim. Ti ćeš samog sebe da ubiješ, jel da? Opa. O da, samog će sebe. A jes, tužni kao. Kao šta li je, kao mumija. Eto. Prayer bit. Još jedan level. A šta li su oni kao neke mumije? Kao polu mumija. Bio mumija pa se je razvezao. Izgleda. Dobro. Mogu li bi samo šurikenom? A, ne može. Ne može samo šurikenom. Ima li ovdje nešto? Nema ništa. Gušter. Ubi ga bre. Gle koliko kerova ima. Udri. A pucaj ko. Šiša. Ej. Kao ide neko. Aha. A vide me. Rekao da ga zeznem. Ali zeznuje on samog sebe. Kad je odlučio da me napadne. Čekaj, a tamo bio li sam... Nešto nisam. I ovo čuvaju toliko kjera. Ne znam. Što tako? Evo ih dva što meditiraju. U zadnji čas pre nego da se okrene sam ga. Šta li ovi čuvaju da mi je znati? Gledaj ovo gdje se sakrio. Gledaj! Nema, mora da me zezne i to ti. Ne. Če me vidi. U kakvu sam situaciju stavio sebe. Mora nešto me i briga. Će vam oprostiti. Oprostit ću vam. Ovaj put. Ma samo vi se dernjite i uživajte. Ali o vama nema da oprostim. Zanimljivo ovo vrapče što baci. Kao ono za badminton, ali samo što eksplodira. I ove, i vama sam rešio isto da oprostim. Eto, odlučujem da živite. Bež. Restuj. Tako je. Još imam i ovi prayer bidi. Sad koliki mi je health. Gledaj. Ogroman.
A čeki da levelujem. Da završim sa ovim. Ovo je kao neka opasna veština. I zatim imam samo jedan level. A ovo ću. Ovo. Tako će. To je plan. Šta ovdje ima? Neki gun, puder, šuger. Šta još ima? Pelet. Ovdje da pronjuškamo da vidimo šta ovdje ima. Još jedan monah. I koliko su vreme posvetili ovamo da meditiraju i da uče veštinu i ja ih ovako ubijam. Ponižavajuće. Idemo dole. Sve u neku vodu. Meni konstantno mokre čarape. Izgleda. Kako li uspevam uopšte i da se prišunjem nekome. To se čuje. Idemo. Skočimo. Šta li ovdje ima? Kao neka veština i ovdje. Veština za levelovanje. Pelet. Da nema šta. Skočim. Šugir. Sad se vraćamo. Sad treba da idem ovdje. Ali ima kao nešto tamo ako mogu da sakupim. Gledaj. Skoči bre. Tako. I sad tamo. Dragon Blood Droplet. Trebalo je da restujem. Kao malo health imam. Pa restujem, odmorim. To da ne. I idemo. Da pozvonimo ovo zvončić. A to sa strane li sve zvončić ima. To sad kad počne da odjekuje. Ding. Sad li će da me transportuje negde. Tačno gleda kako se čuje. To je kao neki Buda. Izgleda. Transportovali smo se negde. Ne mora uopšte auto ni da koristiš, samo izmeditiraš i stigneš na more. Kao neki majmuni ima ovde. 3 majmuna. A što li je prazan taj panel? Ja mislim da ih ima 4 majmuna. I svi od njih imaju kao neku veštinu. A ovaj četvrti da je nevidljiv. Imam takav osjećaj kao neka moja muška intuicija me ne vara. Imam osjećaj da se krije iza mene. Znao sam. A ovaj gore. Ima ga kao neki. I ovog da ga ubijem. Tako. Tako je. 2 sam majmuna ubio. Ostali su mi još 2. Sad ću ti pokažem i tebi nešto. U uvo ga. Direktno u uvo sam ga pogodio. Ubijem. Tako. I ostao mi je još jedan. Koda... A gdje li on? Eno ga. To je on.
Ili nije on? Ili jeste? Aha, ovdje je otišao. Tako je, on je. Drži ga Sekiro. Ajde da te vidim. Bam. I četvrti majmun mrtav. Gotovi ste majmuni. Sve sam ih pobedio. I šta sad? Opet ću da se negdje transportujem. Ma ne opraštam nikome. Eto, sad se pojavio ovaj četvrti majmun, znao sam da je nevidljiv. Nešto je govorilo u meni. Da zatvorim oči. Eto. Koliko li sam puta transportovan u ovih 2 minuta, kako li mi nije muka postala. Prešao sam level i imam od ove majmune mogu da se ninjitsu neki. Da ojačam. I to sam 2 levela prešao. Ubre što viče po mene. Što ti tražiš ovo mesto? Ajdu. Evo ga, Mortal Blade. Napokon sam ga uzeo. I sad ću moći da ubijam besmrtne. Bre, neki crven. Gle kakvu moć ima. Izgleda da me ubi. I bolje da ga nisam izločio. Bojao sam o neona kura i onda ga izvuče da proveri dobar li je. Ali da, ja mogu da rezurektujem. To ovaj kuru mi dao njegovu krv i sad mogu da budem besmrtan. Your eyes, moje oči. Ja nosim kletvu od onog zmajevog nasljeđa. Kakav mač. On prihvata njegovu moć. Mortal Blade. Eto. Dobro. Bre. Napriča mi svašta. A Rajs, dala mi je rižu. Pirinač. Treba li još nešto da te pitam? Treba da obere. Dobro. Se vratimo sad kod kura. Da mu kažemo da imamo mač. Da ojačamo. Tako. Koliko imam? Već 5. Attack power 5. Travel. Ovdje. Čekaj, mogu ovdje. I kod njega. Kamo ga? Evo ga. Kuro, dobio sam mač. Da, to je Mortal Blade. Šta? Aha, treba je sad i ove kao cveće neko da sakupim. Nisam ništa. Pa dobro.
E pa dobro, to bi bilo toliko za ovu emisiju, za ovu epizodu. Sakupili smo ovaj Mortal Blade i sad treba kao da nastavljam. Ništa, to je to za ovu epizodu, vidimo se narednog puta. Ćao!